Idemo na Prijevor. Prijevor je 8 km. A koliko smo do sad prešli od 22. Do sad? Od auta do ovdje 22? Ja, jel 30 je do Prijevora od one polazne tačke. Jel 20 ili 30? Ne. Sam se sebi divim, fakat. Ne, srajao me ekipa, znaš, pa se ide lakše. Da sam ono, 100 puta se pitao koji mi ovo kurac treba. Snimi ženu u akciji, rekao da neće nikad rat na turi. Pitaj. Ženo, jel to ti radiš nešto? Ajmo tamo do njega. Bogam, ja sam čuo da ti rekao na turama da ne radiš. Uzeo bicikl, dobiješ mobilnu garanciju. Aha, znači ova skuplja bicikla imaš mobilnu garanciju ko Audi. Ne, sad tatiramo uopće onaj fotografiju, pa zato je onaj... Sve preko 2000. Dogovorit ćemo. Nemoj, Miki, nemoj! Jebote, svi jedu, samo Kemo gladan, jadan. Ova redne, ova nije da bih ovaj, nešto. Ja. Tetratira, nemoj da ti ispadni aparat! Neša, ovo što je povodi, Neša! Počeš. Ti ispadne od ozgo, bit će rekord u visini. Aj sad skoči ako smiješ. Hoću ti jednu ili oba dvije? Šta je, odstavio se vozi. Da li djete ne vozi gdje ne treba? Nazvije, ne, tamo ništa. Nisam nikad išao, ali ona čuva energiju, treba je još god. No, dobro, nije energija kao će. Hvala zajedno. Ne mogu, baj. E, ne mogu. Ne mogu. Ode, ovako moraš snimiti. Ma, gore, zaista, ja ti mogu... Zoomiraj. Daj remus. Evo, evo. Pa da vidiš. Kakav je to remus kad taj... Samo te muhe napale nešto, a Miki? Jo, de, može malo na mjesto da nas automatski snima dok je ti spava. Daba International. Naba International. Jes, sačekaj, ajde! Lopo, prijim samo kameru.